Lazar je učenik tehničke škole, Dimitrije Pirotske gimnazije. Zajedno su pokrenuli svoj posao na internetu. Nova znanja o osnovama preduzetništva i marketingu, ali i izradi sajtova u WordPressu stekli su na radionicama projekta koji je podržalo Ministarstvo omladine i sporta. Mi smo pokrenuli neki koncept, radimo dropshipping, odnosno online biznis, i svakako da svaki savjet je dobrodošao. Me je isto nešto zanimalo o preduzetništvu, kako bi poboljšao svoj rad online i kako bi ostvario bolje rezultate. Radionice su namenjene mladima od 16 do 30 godina. Održane su u gimnaziji. U ovoj školi se već nekoliko godina po specijalizovanom programu obrazuju i učenici sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Eto prilike da naši učenici nauče nešto novo ili ono što su već učili učenici tih smerova, ono što su već učili da nauče možda na neki drugi način ili da provere ono što su naučili u praksi. Što se tiče preduzetništva, možda to nije tema koja je bliska našoj školi, jer naša škola možda nije tip je gimnazije, nije tip škole koja je bliska tematika preduzetništva, ali mi imamo mnogo naših nekadašnjih učenika koji su se otisnuli u preduzetničke vode. Projekat realizuje omladinsko-turistički klaster Srem u saradnji sa Beogradskim tehnološkim institutom. Pirot je peti grad u kome je realizovana ova edukacija. Iskustva su sjajna zato što se svaki put iznenadimo koliko mladi ljudi žele da uče i žele da rade i koliki je odziv tih mladih ljudi. Ovaj projekat je osmišljen tako da bi se pospešila bolja zapošljivost i samozapošljivost mladih u Srbiji. Podršku pri samozapošljavanju mladi imaju i od gradske uprave, podsjeća zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Navodi da lokalna samouprava nastavlja da podržava i neformalno obrazovanje. Mi kao grad ćemo podržati svako neformalno obrazovanje, eto kao što vidite sada u formalnoj ustanovi, koja se tiče sticanja kompetencija mladih ljudi da se samozaposle, da steknu neke nove veštine koje mogu da im pomognu dalje u njihovoj karijeri. Ja sam jedan od onih koji lično misli da preduzetništvo mora u formalnom obrazovanju da nađe svoje mesto, kao i ostale oblasti, i da to mesto bude važno u narednom periodu, jer preduzetnici su nosioci privrednog razvoja, kako u Srbiji i svetu, tako i u Pirotu. Polaznici radionica dobili su sertifikate o završenim kursevima.